Bilo je 4 razlike, 14 sekundi do kraja, tako da realno bilo dovoljno baciti jedno bacanje za overu pobjede, tu bacio sam dva, to je eto. Nikad neću zaboraviti tvoju želju da dođeš u Pirot, sve se isplatilo i za tebe i za Pirot, čestitam ti. Pa jeste, znati sami da je i pre 5-6 godina bila priča da sam trebao dođem ovde, otišao sam u Kraljevo, ovoga puta sam odlučio da dođem u Pirot na obostrano zadovoljstvo i na obostranu želju, tako da evo se polako počinje da se vraća publika i tu kao što smo pričali na početku kad sam došao da to je jedan od razloga mog dolaska ovde, ekipa je sve uigranije, mislim da tek treba publika da očekuje prave partije od nas i da krenemo da spajamo te pobede.